kare ono radnici ti trebaju, odakle ti da plaćaš? Da napraviš tamo sobe. Sviđa mi se tvoje razmišljanje, nisi više kao pre. Da razmišljaš o glupostima, da ulažeš pare. Kako da zarađaš, ti nikad o tome nisi razmišljao. Razmišljaš samo da izađeš iz reality, jel da? A sad razmišljaš o poslu. Ma ne razmišljam da o poslu. Sad će tek haos u realitiju, sad će svi da se napale. Da ti ne pričam zadnjih dva meseca šta će ovdje da bude. Ma, znam. Sad će svi da daju dupe da ostanu ovdje. Lepo ću da odem na intervju, da kažem sve iskreno. Da mi se ljudi više ne smeju. Da kažem zbog te čega... Ma reci sve dobro, nemoj mene govorit sada. A o čemu je problem da ti ispričam? Pa tamo reci. Ti ko da ti je krivo? Ja znam. Ti da ti je krivo što nije ušao ovdje, da tako se ponašaš. Skinut ću slike. I reći ću mu da ide iz moje kuće. Da ide da trače sa djecom za alimentaciju i da me ne zanima da ide. Da neću više da budem s njim nikad. No.